Kakva će biti situacija u Ukrajini, objašnjava Panović. Konsultacijama sa predsednikom Srbije, novim tenzijama sa Hrvatskom i prvim koracima novog gradonačelnika Beograda, razgovaram sa Draganom Đilasom, predsednikom stranke Slobode i pravde. Gospodine Đilas, hvala vam što ste danas među nama. Hajde da krenemo naravno od najaktuelnijeg, dakle to je razgovor konsultacije o formiranju nove vlade. Iz prve ruke, kako je prošao razgovor sa predsednikom Vučićem? Te konsultacije su praksa demokratska, bar u poslednjih 20 godina. Svaki predsednik države je zvao sve liste koje su ušle u parlament da kažu svoj stav. Mi smo prihvatili da odemo na te konsultacije, jer je to u skladu sa ustavom koji kaže da predsednik pre nego što odredi mandatara treba da čuje mišljenje svih lista. Rekli smo naš stav, naravno, da ne smatramo da postoji bilo kakva mogućnost da budemo deo vlade koji će biti kontinuitet one prethodne vlade koju smo najviše kritikovali, kao što znate, i da ćemo biti opozicija vlasti, ali da nećemo nikad biti opozicija Srbiji, da ćemo za svaki zakon, bez obzira koga predloži, za koji mislim da nosi boljitak, ćemo ga mi podržati, to nije sporno, to smo već i rekli javno. S druge strane, na vlasti je da pokaže da li je spremna da ona napravi neki iskorak, pa da neke zakone, a mi ih imamo puno koje želimo da predložimo, da neki od tih zakona zaista postanu ne samo predlozi zakona opozicije, nego zakoni koji važe u Srbiji. Dakle, bilo je i konkretnih tema u razgovoru. Sa druge strane, videli smo da se jedan deo opozicionih stranaka nije odazvao ovom razgovoru. Zbog čega ste se vi na to ipak odlučili, s obzirom na to da su onako reakcije pomešane? Pa rekao sam, u Ustavu Srbije piše da je obaveza predsednika da pozove, da čuje mišljenje svih. Smatrali smo da imamo neku i mi obavezu na naše mišljenje kažemo. Neke opozicione kolege su svoje mišljenje smatrali dovoljno da kažu preko medija. Mi smo smatrali da je dobro da odemo da kažemo i predsedniku države, da smatramo da, kao što on i sam zna, da prethodne vlade, što se nas tiče, nisu radile dobar posao, da su doprinele cijel taj režim u rušenju svih institucija u ovoj zemlji, kriminalizaciji države, prestanku, odnosno zastoju procesa evropske integracije, bez obzira što za to snosi odgovornost naravno i sama Evropska unija, koja se ponaša na način koji je zaista neverovatan prema celom regionu, i da mi očekujemo da Srbija u periodu koji je pred nama svoju politiku, spoljnu politiku uskladi sa Evropskom unijom, pošto mislim i posledice svega drugog bile potencijalno zaista katastrofalne za nas. Mi smo otišli, to smo rekli i time smo taj deo završili. Često slušamo i o tome da je važan taj institucionalni dijalog. Da li je ovo kao jedan od prvih koraka u tom smislu pokazatelj da možemo očekivati generalno bolju komunikaciju vlasti i opozicije u narednom periodu? Pa, svi ljudi koji su bili sa mnom, to su bili naravno Marinika Tepić kao nosilac liste, Janko Veselinović pred pokreta za preokret i Pavle Grbović pred pokreta slobodnih građana, bio bi tu i Željko Veselinović iz sindikata Sloga, ali je van zemlje, su naravno istakli važnost da taj parlament opet postane parlament, da ne bude mesto u kome se ljudi vređaju, najviše naravno opozicioni političari, ali kao što znate, tamo se vređaju svi koji drugačije misle, tamo se vređate i vi i vaše kolege novinari sa profesionalnih televizija. Zaista ne smatramo da je parlament mesto za tako nešto i mi smo danas apelovali na predsednika. Ja sam rekao Aleksandru Vučiću da očekujemo da on pre svega svojim autoritetom kao predsednik države, jer očekujemo da ne bude još dugo predsednik Srpske napredne stranke i da ispuni to svoje obećanje, on je rekao da će to uraditi, da utiče na to da taj parlament postane mesto za argumente, za debatu, za iznošenje različitih mišljenja, jer samo različita mišljenja vam daju mogućnost da napredujete. Ako imate jednoumlje, onda nema napredka. Dakle, on je vama danas potvrdio da će napustiti stranku? Da, on je danas decidno rekao da će to tiče naših zahteva i očekivanja to biti ispunjeno. Ali ne znamo i dalje kada će to biti, i dalje smo dakle bez konkretnog termina? Pa poslednji put, ja sam razgovarao s njim u drugi put sada, a on je rekao da će tokom jeseni napustiti mesto predsednika Srpske napredne stranke. Na njemu je ta odluka, mi na to ne možemo da utičemo, vidjet ćemo. Danas je to i opet pre nekoliko ljudi, kažem, ponovio i mislim da će se to zaista desiti. A kad ste pomenuli oba razgovora, koliko su se razlikovali ovaj prvi i ovaj drugi? Onaj prvi razgovor je bio razgovor koji je posvećen jednoj temi, to su beogradski izbori i zahtevu da se održe novi izbori kao jedino rešenje u situaciji kada jedna strana ima malu većinu ili su izjednačeni u broju odbornika i mandata, i danas je Aleksandar Vučić sam to istakao ponovo, da on stoji pri tome da
u martu sledeće godine mi dobijemo izbore u Srbiji. Ja sam rekao da je stav naše grupacije koja je danas bila tu, da naravno smo za izbore, opozicija uvijek treba da bude za izbore, a posebno grad u Beogradu u kome i na prošlim izborima u ovim uslovima su opozicione stranke dobile veći broj glasača nego vlast. I ja zaista očekujem da za 6 meseci ta većina na opozicijnoj strani bude još veća. Mislite li da će Aleksandar Vučić na kraju krajeva biti, odnosno i Srpska napredna stranka, biti spremna želeti da ide na izbore, jer bi to faktički značilo da se oni dešavaju nakon te zime koja je toliko pompezno najavljivana kao izuzetno teška? Ja mogu da kažem da sam rekao i prošli put na sastanku sa Aleksandrom Vučićem, on je rekao da je legitimitet važna stvar, da to mora da se poštuje i da naravno ovakav parlament s ovim, s jedne strane imate broj glasača, s druge strane imate mandati, pošto neke opozicije stranke nisu prešle cenzus, da on kao takav nema legitimitet i da je neophodno da se to proveri. Na kraju krajeva ja moram podsjetiti građane da izbori se održavaju u svakoj zemlji ili gradu ako se većina izgubi taj većinski broj mandata, ali i kad treba se proveri legitimitet neke vlasti. Nije to redak slučaj kod nas, možda ređe naravno, ali u celom svetu da jako formalno i dalje imaju većinu u parlamentu, se prave novi izbori da bi se proverilo da li vlada zaista ima podršku za to što radi ili ne. Naravno, mi na to nismo navikli, zato što je ovo Srbija, da je demokratija daleko od onoga čemu mi težimo, ali ja mislim je bilo dobro za ovu zemlju da se i to uvede kao jedno pravilo, pa da krenemo možda ipak korak po korak ka nekoj demokratizaciji zemlje. Naravno, nisam baš najveći optimista će se sve to desiti, ali i situacija se promenila i svet se promenio i on se podelio i sad to zahteva ipak neki drugi odnos i vlasti i opozicije u ovoj situaciji, imajući u vidu sve što Srbiju čeka. I sami kažete, ova zima će sigurno biti teška zima. Ono što sam ja danas rekao, zaista ne možemo biti opozicija svoje zemlje, to nećemo nikad biti, zato smo spremni da podržimo stvari za koje da su dobre. S druge strane, ja zaista i ljudi koji su sa mnom u ovoj političkoj priči, zaista nam nije ideja da u Srbiji bude gore da bismo mi dobili na tome neki veći broj glasova. Ja mislim da je ideja valjda svih da u Srbiji bude bolje. A da onda ljudi kad dobiju mogućnost informisanja, kad dobiju mogućnost, nadam se da i vašu televiziju vide u celoj Srbiji, da onda na osnovu toga donesu zaključke ko će taj zaista moći da napravi taj veći boljitak. Mislim, to bi bilo idealno. Nažalost, daleko smo od idealnog, naravno. Kada govorimo o opoziciji i negde zajedničkom delovanju opozicije, jedna od poslednjih stvari koje su se dogodile ili su se delimično dogodile zapravo je onaj sastanak na kom se nije pojavilo nekoliko stranaka. Kakva je sada situacija kada je reč o eventualnom zajedničkom delovanju? Pa, stav naše stranke je vrlo jasan. Mi smo rekli da u predizborne koalicije ćemo od sada ići samo sa onima koji su nam zaista programski bliski, a kada prođu neki izbori, većina se može formirati, naravno, uvek sa strankama koje su bile opozicione, ukoliko postoji dovoljno onih zajedničkih činilaca da znamo šta hoćemo da radimo. Beogradski izbori su prva šansa za to. Ja mislim da je trebalo prethodnih nekoliko meseci, umesto da trošimo na to da se raspravljamo da li je ovo nešto dobro, nije dobro, da li će on imati većinu, da li će većina opstati, da izađemo sa zahtevima za te izbore. Ja mislim da je mnogo važno da beogradske izbore dočekamo sa uređenim biračkim spiskovima, gde smo svesni da postoji desetine hiljada ljudi koji su prijavljene, koji ne žive u Beogradu, sa paritetnim biračkim odborima, sa mogućnostima da ipak ti izbori budu još bolje kontrolisani i bar malo demokratski nego ovi koji su do prošli put bili. Kad smo kod Beograda, gradonačelnik, odnosno novi gradonačelnik je otpočeo svoju karijeru, tako reći, na toj funkciji. Kako vam se čine prve njegove reakcije? Imali smo dve situacije. Jedna je potop usled kiše u Beogradu, druga je havarija u ulici Kraljice Marije. Kako je reagovao? Ja mislim da je mnogo važnije od toga kako reaguje sadašnji gradonačelnik, kako smo mi došli u tu situaciju. Kako smo došli u situaciju da se neke ulice rade 2,5 godine kao te 4 ulice i da posle nekoliko meseci dođemo od toga čega smo došli. Došli smo od toga što kad se radi rekonstrukcija ulica, to znači samo zamena asfalta i malo šminke, malo parking mesta i tako da je to znači zamena instalacija kao na bulevaru Kralja Aleksandra, gde menjate sve one cevi koji treba da prikupe sve to, da se to ne bi desilo. Ovde to nije urađeno, zbog toga smo došli. Iako je rečeno da jeste urađeno, da je zamenjena ta azbestna ceva, ako ne greši. Pa očigledno vidite
da ili da. Nije zamenjena. Ja se ne sećam, moram da vam priznam, ako pogledate fotografije iz vremena kad je rađen buler, kad sam ja bio gradonačelnik, to se kopalo 3 metra dubine, vi vidite ljude koji tu rade, koliko su oni manji od svega toga i sve te cevi. Ja se ne sećam tih scena iz ovih ulica i mislim da je to upravo posledica loše uređene rekonstrukcije. A, nažalost, vi danas kad pogledate beogradske ulice, vi zaista više ne možete da vozite po tim ulicama koliko ima neravnina, rupa i svega ostalog. Zamislite kako je tek stanje ispod. Znači, jedna stvar je šminkati grad i sad pokazivati, eto, nešto se menja, a druga stvar je zaista se brinuti o gradu i raditi stvari koje su neophodne da se urade. Smije li onda gradonačelnik da se poziva na Božiju volju? Smije li na kraju krajeva da reaguje onako i na našu koleginicu Anitu Ikanović, koja mu postavlja 20 ili koliko već puta jedno isto prosto pitanje da kada će građani dobiti vodu i zbog čega je do toga došlo? Videli smo njegovu reakciju, ponavljanje jedne iste rečenice. Kako vam se u tom smislu čini njegovo ponašanje kao gradonačelnika? Znate šta, nijedan ozbiljan političar ne treba da se uzda u Božju volju, nego da se uzda u sebe, u svoje znanje, svojih 10 prstiju i svoje saradnike koji tu dolaze. Aleksandar Šapić nije bio gradonačelnik Beograda do pre mesec dana i on kao pojedinac ne možete njegovu odgovornost tražiti za to, ali je bio deo vlasti koja je vodila ovaj grad prethodnih sad već 8 godina i sasvim sigurno kao član SNS-a da i on snosi odgovornost, jer nije postavljao ta pitanja kad smo mi kao opozicija postavili zašto na taj način to radite, to je pogrešno, zašto traje 2,5 godine i sve ostalo. Naravno bi svi političari trebao da pokažu veće razumevanje za medije, da bi u našim komunikaciji sa svim novinarima trebalo pokažemo veći stepen tolerancije, a i zato te izjave nisu primjerene sa sigurno ne pozicije gradonačelnika. Moram da se vratim i na trenutak kada je Aleksandar Šapić bio deo vaših tima, a sada vidimo da smo na pozicijama njegovih pomoćnika i saradnika, i Predrag Lukić, i Cvijo Babić, i gospodin Miroslav Čučković. Kako vam deluje ovaj tim ljudi? Pretpostavljam da ih bolje znate i da bolje znate njihove kvalitete. Kako gledate na to što su deo Šapića? Nažalost, moram da kažem da na jednom od medija koji su profesionalni se pojavili ti tekstovi koji, nažalost, ili na sreću, kako god hoćete, nisu tačni. Ja Predraga Lukića ne znam. On čovjek ne da nije sarađivao sa mnom, nego ja ne znam ko je čovjek. Gospodin Čučković je došao kao deo koalicijalnog sporazuma da je SPS dao 4 ili 5 sa PUPS-om članova gradskog veća, G17-2, LDP-2 i tako dalje. Gospodin Babić je bio Demokratska stranka i radio je u vodovodu kao inženjer i kao inženjer je došao na mesto direktora vodovoda i ja mislim da je on bio dobar direktor vodovoda u to vreme, apsolutno, da je vodovod dobro radio, da niste imali ove situacije, da kad padnu velike kiše poplavimo pola Beograda, da ne rade crpne stanice, da niko ne proverava agregate, da li su spremni da rade, jer to što se desilo u Beogradu i u Nišu sa onom halom, kažu, pa nismo imali takvu situaciju 5-6 godina. Pa znam, ta situacija desi jednom u 10 godina, ali vi svaka 3 meseca uključite agregat, vidite da radi, pošto kad to dođe, kad snizate dugme, kao i auto koji niste upali 5 godina, verovatno neće upaliti. Znači, od svih njih ja mogu da kažem da je zaista Aleksandar Šapić bio moj saradnik, što je bio pomoćnik gradonačelnika. Mi smo sarađivali, posle otišao na mesto predsednika opštine Novi Beograd. Ne bih ja volao da sad pričam o ljudima, to nikad ne radim. Na kraju kraja vreme koje pred nama će pokazati da li ovaj grad napreduje ili se dešava ono što ja mislim, to je moj stav i stav moje stranke, da Beograd više u ovih 8 godina gubi to nešto što je Beograd. Znate, u Beogradu ljudi se drugačije ponašaju. U Beogradu postoji neki javni moral, u Beogradu postoji neka kultura, ali ne u onom uskom smislu, nego znate ono kad se neko ponaša nepristojno, niko ne kaže, vidi kako je vaspitan, kaže ovo je nekulturno. U Beogradu postoji neka pravda, znači moraju građani Beograda imaju osjećaj da taj grad za njih brine, on mora da bude otvoren ka svima, mislim, to vam je Beograd. Beograd primi svakoga ko dođe da poštuje ta pravila ponašanja. Bojim se da u poslednjih 8 godina se to, nažalost, izgubilo. Sledeći beogradski izbori su šansa za promenu vlasti i za vraćanje tog pravog Beograda na način kako ga, ja mislim, većina Beograđana vidi. Hvala vam što ste bili među nama. Hvala vama. Hvala najljepše. Dragan Đilas, predsednik SSP-a, bio je naš gost.
Više javno tužilaštvo je javno potvrdilo da postoji neki akt koji su ipak dobili, u kojem se potvrđuje postojanje ponude u novcu i napredovanju Milenkovića, te da se to odnosi na Jovanjicu. Stoji u saopštenju advokatske kancelarije Tomanović, koja zastupa inspektora Slobodana Milenkovića. Dodaje se i da je tužilaštvo zlonamerno i uvredljivo proglasilo da je advokat Zdenko Tomanović prekršio zakon o tajnosti podataka i ukazuje da je to nesumnjivo u funkciji pokušaja njegovog zastrašivanja, jer smeta